Neistina. Koliko ljudi je završilo u zatvoru zbog nemaštine? Mnogo. 85% sirotinja. 85% i više. Možda i 90%. Znate, žalosno je kada bi vam rekao da ljudi su tamo što su ukrali 3 metra kabla. Verujte mi, teško je. Ja nikad to nisam selekcije pravio i me to ne interesuje. Ja sam s tim ljudima i sa svak... Ja sam imao jedan dobar odnos sa svima i poštovao sam, i oni su mene, ja sam imao odnos s komandirima i oni sa mnom. Znači, ja sam samo želeo da poštovao me, da je bio poštovao. Ali, teško. Mnogo. Verujte mi. Da li postoje neke kvote da se ti ljudi osuđuju, da se ne osuđuju? Mislim da mora zakon da se promeni, najiskreno govorim. Mora negde zakon da se promeni. A najgore kad vidite dete u zatvoru. Mlado dete napravio neku glupost. Nije to za zatvor. Ja sam rekao da po meni, ako neko napravi nešto, zašto mu date 3 godine zatvor? Od njega ste napravili budući problem. Dajte napravimo jedan sledeći, da se neki zakon, a može zakon da se promeni, pa dajte mu ovako, znači, nema uslovnog, to ne postoji, nema uslov, nema opomena. Napravio si krivično delo, dođe ovako, ideš 3 meseca centralni zatvor, ako kao godinu dana 3 meseca centralni zatvor, 3 meseca kazneno popravni zavod, 6 meseci uslova kući na elektronski nadzor. Pa kad sagledaš sve gde, šta te čeka u budućnosti, ti dobro razmisli čime ćeš se baviš. I da ćeš se više baviti time, a oni, znate, kad neko napravi nešto, oni ga stave 5 godina, znate, on, iako se pokajao, to kanje, kazna ne skraćuje kanje, kaznu. I onda on tamo upozna koje kakve, pa onda zađe u neki drugi svet i na kraju imamo problem ogroman. Ja sam teo da predlažem to, da tako pokušavao sam neku peticiju da skupim da se neki zakon izmeni, ali znate, sve ljudi politizuju, oni misle ako ja tako pričam, kaže, evo, gle, politika, šta mene politika zanima, ja sam čovjek koji živi svoj život, samo hoću da pomognem u svakom smislu svim ljudima kojima mogu da pomognem. Ali teško, teško, mnogo teško. Evo, nakon takvog životnog iskustva i vraćanja, odnosno 3 puta si bio u zatvoru, da li misliš da može da se dogodi da ponovo završiš iza reštaka? Pa naravno da može. A mi smo ljudi od krvi mesa. Znate, postoji nešto svesno raditi i otići. Nisi rešio da si sa zatvorom završio? Ja jesam, ali znate, mi živimo, mi smo živi ljudi. I mi ne znamo šta sutra može da nam se dogodi. Da će neko, ne znate, vi sad, izvinite, uzimam vas kao primjer, sad idete da vas neko napadne, da imate neko sredstvo, ne daj Bože, kod sebe, da ga udarite slučajno, da se odbranite, to hoću da kažem, da uprostim.